Kad sam bio mlađan lovac ja, jedna me je moma volela. I mnogo kad, a još lepši stas, za lovca je to najveća slas. Kad sam bio mlađan lovac ja kažem, nema te bagrena da su metli ovako ovdje i tamo i do kuća nikad. Ono, za čega je to? Daj tu žicu. Šta nije dobro? Šta god, nemoj se. Sada, šta, kaži šta? Ja kažem, majmo donosimo od onog da pitamo i tu sad sa strane metamo onaj kurac beton i ovo što nas na beton i zatvoreno i sve. Šta se sad? Šta nije u redu? Betone hoće. Evo, građinsko dozvolj. Šta sad metu sa strane? Dobro. Kurac, ovo zatvorit ćemo, moramo nekako zatvoriti. Ajde, dobro, ja sam s ovom to je zatvoriti. Beton. Nešto, pometam u korbu pa donesem. A, Miki, pa to neće. E, sve, možete i ovu dati, ne to tu. Ovdje gdje ja stojim. Samo gledaj gore. Daj veći, pada. Treba si te kraće poređati gore, treba otići ako izdonesi. Daj te kraće za dane da vidiš. Da se zaglavi, jeste? Daj ovo auto, baču, probaj ovdje, baču. Skloni ekser. Znam, moram. Dobro, dajte gađe. Ovako sam sreda iz prostora. Znači, ovi bajka ne miri dvoje. Moram napolje, šta? Ti u kolu. Ovo je sad neki kolac i nabit zemlji. Evo, tako. Ovdje ćemo sad čuvaš. Ti ga pored podupirača tog. Ispod je. Zakucaš ga za podupirač, tako je bilo. Sad ga zakucaš. Ali će ne on još preko toga se rekao. Eto, zakucaj na sve strane. Ajde, zakuj u zemlju i onda zakuješ što je kolac. Kad ode jednu plaću, gdje nađem u kuću. Pa daj, iću doneći, ajde da vidim koliko treba, idem ja doneći. Zgum. Ovo su u gospođu. Stavio se jednu kuna. Ovo ću podvući. Ja mislim da to nije dobro. Da ne bih ti više. Treba, ona treba da, ova treba da ide od gore. Stavi kod Mikija u kola. A treba da ova ide od gore na nju. Zbog kiše. Zato što ide dole. Pa zato što ide. Ajde, probaj. Onda kontra, ne ovako. Ajde, izvuci bačku. Kao treš, da. E tako. Uvijte od zemlje. Bajić, pazi da ti ne propadne. Kad propadne, gotovo. Samo mu jebem u pitu. Dobro, to ne mora dalje ide. Jeti ću mi zemlje. To dobro je ovako. Ne. Ajde, eto, metem u najmu. Evo ga. Od dole, to. Tamo da sad dole. Digni gore, to. Na zemlju još više. I na onu dasu. Moli tako ne stoji. Sa strane te nije za nizu tako bezvednost. Digni tu, taj čušak na tu dasu. Čekaj, sretu, stan. Aj četvorice, ej! Joga, jedan stiže ovdje. To je pa ima sad i nisam. Bilo je jebote. Ajde! Čekaj, taj vodi. Stani, neće propasti kao man, nije za to odgovane bilo, mamu. Stani, daj, nema. Da počne da se navlači zemlja, to će stati ovdje. Stavljamo ovako cilj, ja? Evo, stavite. Opa, opa! Dobar, ništa više. E, sta sad. Evo, gdje je pumpa? Dikio. Ja tamo vaš. Daj taj. Imaš dve lopate, pička u mati. Oko svoje od gore. Ima se vidio, niš ne dođe. I sa strane di stane. Ne, sad ćemo, kad on dores paleta, ja ću pošupiti. Na cilj će baći u uči. Ili krok. Ili kopa mu ćeš. Ma, ja u kopa. A ti hoćeš. Ali ruče i kere. A Miki ne zna da je pošao. Kuda! U stranu možete se kopa. Uči u kopa. Beži, ja si gledeš prezbog, šta smiješ? Jer bezbedio ono nagradu što si rekao. Nisam. Tako reći. Ja nisam moj, ja sam neko vidio. Kuću ide po goluba. Da, ne pusti jedno. Ovaj, dobro ide. Dobro ide! Nemoj sad da leti kao...
Vlad, vidi trasu promeri, Vlad, stavi. Hajde. Digni pušku. A koji je on spod? O! Još jedan. Kaži kad si spreman! Da, da. Može! Može! Da! Da! Nemoj drugi, da me pucat. Bek, beli ovam, hajde! Brzo ide! Wow! Bravo, majkere! Ajde još! Ovo mi volimo! Puni! Ja sad promeni, ajde! Vlad, vidi trasu promeni, Vlad! Da, jo. Jebao. Ne čuj. Vikni. Ajde! Jebaću te javu. Otvori pušku, bre. Otvori. Ako ga ti pojedeš, ja ću ga, pogodiš, ja ću ga pojesti. Sad dva ravno puštaj. Pa daj ne udeviš govna, ko će pucati ravno ko ne znam. Šta je? Puca miski, pazi. Dob, ej, dajte šle meni baj. Dobro, pa ne znam stavio. Ajde. Bravo. A to to treba? A što ne kažete, idite u kurac. Kažite šta treba. Otvori majstere.